Koleginici Nikolić, Kragujevac važi po svim parametrima u Srbiji za jednu od crnih informativnih rupa. Kao neko ko je veoma dugo u poslu bio i na značajnim funkcijama, odnosno značajnim ulogama, pre nego što ste formirali Glas Šumadije, kako takvu ocenu doživljavate i u kojoj meri ona tačna? Pa Kragujevac je, kao i uvek, sačuvao dobre novinare. Kragujevac ima sjajnu dopisničku mrežu. Kragujevac, ja sad mogu da se pohvalim da ima i dobar portal. Ali Kragujevac je poslednjih 5 godina ostao bez značajnih lokalnih medija zato što je Kragujevac bio zapravo centar lokalnog informisanja. Ovde se Radio televizija Kragujevac jako mnogo gledala, ovde su postojale još 2 televizije privatne pored Radio televizije Kragujevac, Nedeljni Kragujevačke, nekoliko portala, nekoliko radio stanica na kraju krajeva. Ako istoriju pogledamo, 1905. po Skerliću u Kragujevcu je 12 novina izlazilo. Dogodilo se to da je, znači, Srpska napredna stranka na jedan vrlo perfidan način u Kragujevcu, odnosno bivši gradonačelnik Radomir Nikolić, državnim parama, pod navodnicima, privatizovao Radio televiziju Kragujevac. Zapravo ona postoji mimo svih zakona, mimo pozitivno pravnih propisa države Srbije, zato što se još uvek finansira kroz subvencije. Jedna je nelojalna konkurencija, s druge strane svi vredni novinari, kad kažem vredni, zaista vredni novinari koji nikada nisu bili članovi političkih partija, nikada imali su ozbiljne škole, su otpušteni i dovedeni su partijski, uglavnom partijski kadrovi. Tako da, i još nešto, grad Kragujevac je jedina lokalna samouprava. Ja mislim da je bilo još 2, ali mislim da su one Babušnica, čini mi se, ali da su oni već sproveli zakon, koja 5. godinu za redom nije sprovela zakon, odnosno nije raspisala konkurs za sufinansiranje javnog interesa u medijima. Sve je to dovelo do toga da novinarstvo u Kragujevcu je do ove godine opstajalo na entuzijazmu par novinara po lokalnim portalima i dopisničke mreže Kragujevačke. Samo da pojasnimo onima koji nas znaju, zapravo poništena je dva puta privatizacija Radiotelevizije Kragujevac i sad je ona u državnom fondu, odnosno vlasnik joj je akcijski fond. I tako opstaje, tako? Ona sad nije ni akcijski fond, ona je sad nešto što ne postoji u Srbiji, privredno društvo koje kome Skupštinu postavlja grad Kragujevac i privredno društvo koje grad Kragujevac finansira kroz subvencije. Znači, to je zaista nešto što ne postoji, ali sve i da su to uradili po zakonu, sve da ono što je Kragujevac izgubio, po čemu je bio prepoznatljiv i u vreme, ja sam bila direktorka koju je postavljala gradska vlast, ali ja mislim da se i vi sećate da je ta televizija imala otvorene debate, da su se sučeljavala mišljenja, da smo imali emisije koje su istraživale određene teme u Kragujevcu koje nisu bile po volji tadašnje vladajuće garniture. Sada je problem što nema debate, nema razgovora, nema uopšte dijaloga u Kragujevcu. Imamo podeljene s jedne strane tu televiziju koja zapravo, imamo gradonačelnika bivšeg, ovaj sad nešto menja, imam utisak, koji je izjave davao za Radio televiziju Kragujevac, Pink i RTS. Imamo sad u ovo vreme, u ovo doba korone od 15. marta, direktora kliničkog centra koji izjave isključivo daje za Radio televiziju Kragujevac, Pink i RTS. A mi ostali moramo da se snalazimo na druge načine. Dobro, sa Zavodom za javno zdravlje, koliko znam, je povoljnija situacija da se doteknemo te aktuelne. Ne samo sa Institutom za javno zdravlje, već i sa drugim zdravstvenim ustanovama u Kragujevcu. Znači, ja stvarno moram da pomenem Zavod za hitnu medicinsku pomoć, Dom zdravlja Kragujevac. Kragujevački novinari nijednog trenutka, sem sa kliničkim centrom, čak nemamo, u poslednje vreme možemo da dobijemo informaciju sem o broju preminulih. To je jedina informacija koju ne možemo da dobijemo i od zamenika direktora kliničkog centra. Ali smo imali zaista u tom trenutku u vreme vanrednog stanja problem da nismo iz kliničkog centra. Svi ostali direktori zdravstvenih ustanova, lekari kragujevački koji
nisu u tom rukovodećem sistemu. Mi uopšte nemamo problem da dobijemo informacije od njih. Kada je reč o komunalnim preduzećima, o gradskoj upravi, mi tu ne možemo da dobijemo sagovornika. Znači, tu ne možemo da dobijemo živog sagovornika, evo već ulazimo u šestu godinu, ali ako se pozovemo na zakon o slobodnom pristupu informacijama, što znate i sami da novinari to ne samo da ne vole, nego su to šture informacije, mislim, često mogu da budu i odgovori opšteg tipa, tada dobijamo redovne informacije. Dobro da vas pitam nešto, evo, preturili smo i ovaj izborni period prethodni preko glave. Kako se zapravo prosečan Kragujevčanin, Kragujevčanka informiše, sem preko vašeg portala? Ja bih voljela, pre nego što mi odgovorite, da mi kažete, za ove kratke dve godine počeli ste entuzijastično, bez dinara, dokle ste došli? Što se tiče čitanosti, tu smo stvarno mnogo ponosni, zato što mi imamo preko 400.000 pojedinačnih otvaranja stranica. Poslednja tri meseca, zapravo da li je tri meseca ili četiri, sad, ali poslednjih nekoliko meseci mi opstajemo zahvaljujući konkursu na kome smo prošli, Evropskom fondu za demokratiju, to je onaj COVID projekat i zaista je to nama ogromna podrška. Mi prvi put isplaćujemo redovne honorare novinarima i saradnicima. Glas Šumadije je, to smo sami finansirali, sad uz podršku tog fonda plaćamo i zakup poslovnog prostora. Sada malo, to se malo ustalilo, zapravo mi sada imamo prostora da se ne bavimo samo informisanjem, već da možemo da radimo i neke istraživačke priče, da možemo da relaksiranije ulazimo u neke probleme sa kojima možemo da se susretnemo kao novinari na terenu, a i tražeći informacije. I da se vratimo na to kako se prosečan Kragujevčanin, Kragujevčanka informiše, sem preko RTK i Pinka. Pa ja mislim da se čak i najmanje informiše preko RTK i Pinka. Ako na taj način gledamo, recimo u Kragujevcu je uspeo bojkot ovih izbora. Mi smo imali zvanično na lokalnim izborima 46% izašlo. Vi znate da u Kragujevcu obično izlazi veća izlaznost nego u jednom Srbiji, bude preko 59% izlaznost. Za republičke izbore mi nismo uspeli da dobijemo informaciju koliko je izašlo na izbore, ali ono što do nas stiže iz Republičke izborne komisije da to nije bilo preko 35% izašlih za Kragujevčana koji su glasali za republičku listu. Tako da po svemu tome ne bih baš rekla da se prosečan građanin informiše preko RTK i Pinka. Ovde postoji, jako je razvijena ta SBB mreža, znači N1 se u Kragujevcu značajno gleda, sada Nova S, ali to je reč o nacionalnom informisanju. Kada je reč o lokalnom informisanju, postoje dva portala u Kragujevcu, koje, pored Glasa Šumadije, postoji portal Presek koji nije stranački, gde zapravo stranački funkcioner nije vlasnik medija. Postoji portal u kome jeste stranački funkcioner vlasnik medija, ali je kada je reč do InfoKG, ali kada je reč o tom informativnom delu, znači oni se ne bave kritičkim novinarstvom, ali imaju informacije koje su lokalnog karaktera. Tako da, znači, s te strane je zadovoljavajuća situacija. Pa, postoji to ko želi, može da se informiše. S druge strane, jedan dobar deo ljudi nije na internetu. Ja ne mogu da kažem da postojanje portala može da nadomesti televiziju. Naši ljudi još uvek imaju naviku da gledaju televiziju, da se informišu prema televiziju. Kod nas, ako postoji, znam te s televizije. Znači, ako je neko nekog video na televiziju, bilo kom često i ne registruje, to je onda jako značajno, taj čovjek je nešto važan čim se pojavio na televiziji. A kako biste uporedili situaciju u Kragujevcu? Sad govorimo o medijskoj, ali ona povlači i sve ostale odnose, i političke odnose, i političko stanje uopšte u Srbiji. Kako biste, znači, uporedili Kragujevac i ostatak Srbije, pošto znam sigurno da ste upućeni u nacionalno informisanje i vrlo uključeni na svaki način?
Pa ja mislim da u većini gradova, ja bih više voljela da govorim o malim gradovima, zato što je Beograd u jako specifičnoj situaciji. Beograd ima te velike televizije, mada rekla bih da ni Beograd, ne mogu građani Beograda baš da vide šta se dešava u lokalnim sredinama. Uglavnom se velike televizije bave i velikim temama koje nas kao male portale ne znaju. Ili ono što zovu velikim temama, nameću ih. Jeste, ali postoji to što se poslednjih nekoliko godina, pre svega ja i to moram da kažem uz na inicijativu Nezavisnog društva novinara Vojvodine, razvio se jedan broj malih lokalnih portala koji su deo jedne mreže medija civilnog sektora, odnosno samo ime im kaže medija lokalne zajednice. Tako da u svakoj toj, gotovo svakoj sredini postoji taj neki lokalni medij koji se trudi koliko toliko. Problem je sa lokalnim medijima kako da opstanu i problem je zapravo kako da novinari prežive, ali u onom najbukvalnijem smislu kako da opstanu. Većina tih novinara ima porodice, ima moran od nečega da živi, ne samo da radi. Zato većina nas ima još neki posao koji potkrepljuje ovo što volimo i ovo što znamo zapravo da radimo. Ali imamo, u Novom Sadu imamo portale, imamo u Čačku, Ozon Press. Mene danas zvala koleginica, u Trsteniku se pojavio jedan mali lokalni portal. Mislim da u Kruševcu, tamo je, svi znamo zbog čega, i mislim da tamo je situacija malo da su svi na neki način, skorije sam negde videla izraz plutaju, da svi malo plutaju, ni tamo ni ovamo ne plivaju. U Nišu imamo naravno Južne vesti koje pokrivaju jug, tako da tim portalima je, možda Srbiji fale lokalne radiostanice, ali to je zbog problema, odnosno ne problema, nego zbog toga što su jako skupa ta prava muzička, zbog SOKOJ-a i OFPS-a, te radiostanice su komplikovane i skupe da se pokrenu, kao u ostalom i privatne televizije. Jer mi kao mediji civilnog društva mogli bismo da pokrenemo i televiziju, ali to je skupo i mi to ne možemo. Skup posao. Jeste, jeste. Istraživačko novinarstvo? Rekli ste da je počelo u Kragujevcu zahvaljujući tim nekim donacijama, odnosno sufinansiranju. Jeste, pre svega, kažem, stranim donacijama mi ne možemo da računamo na Kragujevac. Pa evo, mi sada se bavimo jednom temom, brojem preminulih u kliničkom centru, kako pokušavamo. Poslali smo dopis javno-komunalnom preduzeću Šumadija, u čijem je u sastavu i gradska groblja, pošto mi imamo informaciju iz kliničkog centra da zapravo ljudi koji su preminuli od koronavirusa mogu da budu sahranjeni jedino u limenim sanducima i da te limene sanduke može jedino da im dostavi komunalno preduzeće gradska groblja. Oni su nam odgovorili po zahtevu o slobodnom pristupu informacijama koliko je bilo u avgustu, koliko je bilo u julu i to jesu saista velike cifre. Ja sad ne znam, na pamet nisam pogledala pre dolaska ovde. Mislim da je negde uporedive sa zvaničnim. Ne, negde oko 58 mislim da je limenih sanduka bilo u julu mesecu. Ali mi ne možemo da dobijemo, pošto Kragujevački klinički centar pokriva 2 miliona stanovnika, sada bi najnormalnije bilo da mi dobijemo informaciju odakle su, da li među njima ima Kragujevčana, da li su bolovali još neke. Znate, ono sve što zanima građane, ne zanima to nas, to zanima građane i mnogo je važno da građani imaju takvu informaciju da bi ne samo razbili strah, nego jednu uznemirenost koja postoji povodom cele ove situacije. Mi smo poslali, koleginica iz Bete, pošto radimo zajedno, poslala je dopis direktoru kliničkog centra i dobila je neki odgovor da maltene Svetska zdravstvena organizacija ne dozvoljava to da se kaže. Dobro, ali uprko svemu imam utisak da ste vi optimistkinja. Pa jesam kao i uvek, pa zar bismo se bavili ovim poslom da nismo optimisti? Ja mislim da smo najgore pregurali. Mi zapravo, skorije sam, znači 2015. i 16. godine mi u Kragujevcu nemamo ništa, ne postoji ni ta takva radio televizija Kragujevac. Mi sad imamo portale, imamo udruženje, par redakcija se okupilo u okviru medijskog skloništa. Naš je bivši gradonačelnik naučio da svi sad znamo, ja recimo nikad tehnički nisam bila obrazovana, ja znam da administriram svoj portal, znam da snimam. Znam, mi smo se mnogo obrazovali za ovih 5 godina, šta ćemo tek da radimo, i to bez novca, šta ćemo tek da radimo ako budemo se ozbiljnije i finansijski bavili svojim medijima.